Da li ste znali da postoji sat koji može da pošalje helikopter po vas kada ste u nevolji? Da, dobro ste čuli. Sat. Ne telefon, ne radiostanica, nego sat. I ne, ovo nije naučna fantastika. Takav sat zaista postoji. A danas ćemo vidjeti kako radi, ko može da ga kupi i da li je zaista nekome spasio život. Ali prvo, zamislite sljedeću situaciju. Sami ste, negde usred planine, nema signala, nema ljudi, nema pomoći. Povređeni ste i znate da vreme radi protiv vas. Šta radite? Većina ljudi bi pokušala da pronađe telefon. Ali šta ako telefon ne radi? Šta ako ste predaleko od civilizacije? Upravo za takve situacije nastao je jedan od najneobičnijih satova ikada napravljenih. Breitling Emergency. Na prvi pogled izgleda kao običan sat, možda malo veći, možda malo robusniji, ali krije jednu stvar koju nema gotovo ni jedan drugi sat na svetu. U kućištu se nalazi antena. Da, prava antena. Kada izvučete, sat počinje da emituje signal za pomoć. Signal koji mogu da detektuju sateliti i spasilačke službe. I upravo tu počinje prava priča. Jer ako sada zamišljate kako po vas dolazi Black Hawk pun specijalaca, naoružanih do zuba, moram da vas razočaram. Ovo nije vojni sistem, nije namenjen ratnim zonama i nije napravljen za filmske heroje. Breitling Emergency namenjen je pilotima, istraživačima, jedriličarima, avanturistima, ljudima koji zalaze daleko od civilizacije. Dakle, ljudima kojima jedan signal zaista može značiti razliku između života i smrti. Kada se signal aktivira, spasilačke službe procenjuju situaciju i šalju najbrže moguće rješenje. Nekada je to helikopter, nekada avion, nekada brod, a nekada gorska služba spasavanja. Sve zavisi od toga gde se nalazite. Ali sada dolazimo do sljedećeg pitanja. Može li svako da kupi ovakav sat? Pa, i da i ne. Naravno da ga možete kupiti ako imate dovoljno novca. A tu dolazimo do još jednog iznenađenja. Ovaj sat nije jeftin. Cena mu se meri desetinama hiljada evra. Ali novac nije jedina prepreka. Jer aktivacija ovog sistema nije igra. Ne pritiskate dugme iz zabave. Ovo nije dugme koje aktivirate kada se sa drugom izgubite na tari i ne možete da pronađete vikendicu. Aktivacija pokreće ozbiljnu spasilačku proceduru. Ne testirate ga na planinarenju sa društvom. I ne koristite ga da biste impresionirali prijatelje. Jer svaka lažna uzbuna može pokrenuti skupu akciju traganja i spasavanja. I upravo zato Breitling veoma ozbiljno pristupa celoj priči. Ali hajde da se vratimo na najvažnije pitanje. Da li ova stvar zaista radi? Ili je samo veoma skup marketinški trik? Odgovor je jednostavan. Radi. I to ne samo u teoriji. Postoje dokumentovani slučajevi ljudi kojima je Breitling Emergency zaista pomogao da budu pronađeni i spaseni. Jedan od najpoznatijih dogodio se na Antarktiku. Nakon pada helikoptera. U ekstremnim uslovima. Daleko od bilo kakve pomoći. Signal sa sata pomogao je spasilačkim ekipama da pronađu unesrećene. I upravo tada Breitling Emergency postaje mnogo više od sata. Postaje alat za preživljavanje. A to je velika razlika. Jer većina satova danas pokazuje vreme. Neki pokazuju status, neki luksuz, neki prestiž. Ali veoma mali broj njih ima jednu potpuno drugačiju svrhu. Da vam pomogne kada vam je pomoć najpotrebnija. I možda je upravo zato Breitling Emergency jedan od najneverovatnijih satova ikada napravljenih. Ne zato što je najskuplji, ne zato što je najlepši, nego zato što je jedan od retkih satova na svetu koji zaista može da vam spasi život.